Ki Juda. Na Narayana Sarasu, druga grupa sinova je vršila pokore na isti način kao i prva. Kupali su se u svetoj vodi koja je pročistila njihovo srce od svih prljavih materijalnih želja. Tiho su izgovarali mantre koje počinju sa Omkarom i podvrgli se oštrim strogostima. Smisao. Svaka vedska mantra se naziva Brahma, jer svakoj mantri prethodi Brahmaskara, Aum ili Omkara. Naprimer, Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Gospodin Krišna kaže Bhagavad Gita 7.8. Pranava sarva vedešu. U svim vedskim mantrama ja sam predstavljen sa pranavom ili omkarom. Tako je izgovaranje vedskih mantri koje počinju sa omkarom, neposredno izgovaranje Krišinog imena. Nema razlike. Bilo da neko peva omkaru ili oslovljava gospodina sa Krišna, značenje je isto. Ali Čaitanja Mahaprabhu je preporučio da u ovom dobu pevamo Hare Krishna Mahamantru, Hare Nama Eva Kevala. Mada nema razlike između Hare Krishna mantre, vedskih mantri koje počinju sa Omkarom, Šri Čaitanja Mahaprabhu, vođa duhovnog pokreta ovog doba, preporučuje da pevamo ili mantramo Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Čitat ćemo kratko iz 27. i 28. stih i jako je kratak smisao, pošto je isto, slično je, isto je tema. Sinovi Prajapati i Dakše su nekoliko meseci pili samo vodu i jeli samo vazduh. Podvrgavajući se tako velikim strogostima, recitovali su ovu mantru. Odajemo svoje ponizno poštovanje svevišnjoj božanskoj ličnosti, Narayani, koji se uvek nalazi u svom transcendentalnom prebivalištu. Pošto je vrhovna osoba Paramahamsa, odajemo mu svoje ponizno poštovanje. Smisao. Iz ovih stihova možemo jasno videti da pevanje mahamantre ili mantranje mahamantre ili vedskih mantri moraju pratiti oštre strogosti. U Kali Jugi se ljudi ne mogu podvrći oštrim strogostima ili askezama, kao što su ove koje su ovde spomenute, da piju samo vodu i mesecima jedu samo zrak. Ne možemo imitirati takav proces, ali u najmanju ruku se možemo podvrći nekoj strogosti ili askezi, odbacujući četiri nepoželjna principa, naime nezakoniti seks, jedenje mesa, uzimanje opojnih sredstava i kockanje. Svako može lako primeniti ovu tapasiju i onda će pevanje Hare Krishna mantre biti odmah delotvorno. Ne bismo trebali odbaciti proces strogosti. Ako je moguće, trebamo se kupati u vodama Gange ili Jamune ili u odsustvu Gange ili Jamune u vodi mora. To je jedna vrsta strogosti. Naš pokret svesti Krišna je zato otvorio dva velika centra, jedan u Vrindavani, drugi u Majapuru, na Adipi. Tamo se osoba može kupati u Gangi ili Jamuni, pevati ili mantrati Hare Krishna mantru i tako postati savršena i vratiti se kući nazad Bogu. Om Agyanati Miranda Syagyananjana Shavakaya Chakshur Omitam Yena Tasmai Shri Guruve Namaha. Namah Vishnu Padaya Krishna Prashtar Utale Shimate Bhakti Vedanta Swami Niti Namine. Namaste Sarasvati Deve Gora Vani Pacharine Devi Shesha Shunyavari Parsha Kyati Shukarine. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadha Shivasadi Gora Bhakta Vrinda. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Panchakalpa Durvashta Kripa Sandhivacha Patitanta Vaishna Vibhyo Namo Evo ćemo živjeti stihove. Na Narayana Sarasu druga grupa sinova je vršila pokore, na isti način kao i prva. Kupali su se u svetoj vodi koja je pročistila njihovo srce od svih prljavih materijalnih želja. Tiho su izgovarali mantre koje počinju sa omkarom i podvrgli se oštrim strogostima. Sinovi Prajapati i Dakše su nekoliko meseci pili samo vodu i jeli samo vazduh. Podvrgavajući se tako velikim strogostima, recitovali su ovu mantru.
Odajmo svoje ponizno poštovanje svevišnje božanske ličnosti na Rajani, koje se uvijek nalazi u svom transcendentalnom prebivalištu. Pošto je vrhovna osoba Paramahamsa, odajemo mu svoje ponizno poštovanje. Znači, vidimo ovdje se preporučuje da trebamo da radimo strogosti, askezu. Šila Prabhupada je vrlo jasno u jednoj rečenici rekao da svako može lako primeniti ovu tapasiju ili askezu koja je preporučena za ovog doba i onda će pevanje ili mantranje Hare Krishna mantre biti odmah delotvorno. Mislim, nije to samo za ova doba, naravno, ti četiri principa sledili su ljudi od pamtiveka. Nego, pošto u ovom dobu ljudi su jako degradirani, manda su manda, mata jo, kaže, potpuno su nezainteresovani za duhovni život, za duhovno življenje. To ispada kao neka skeza, slediti četiri regulativna principa danas. Međutim, Šila Prabhupada, vidimo ovdje, rekao je, u najmanju ruku, svako se može, možemo u najmanju ruku se možemo podvrći nekoj strogosti i rekao je šta. I onda je rekao dalje, svako može lako primeniti ovu tapasu. Svako, jako bitna reč, svako. Znači svako može da sledi četiri regulativne principe, svako. Šila Prabhupada kaže svako, onda svako. Međutim, da bi se sledio četiri regulativna principa striktno, potrebno je raditi šta? Da bi se mogla ta skeza praktikovati postojano, stabilno, iz dana u dan, iz mjeseca u mjesec, iz godine u godinu i tako do kraja života. Šta treba da se radi? Da bi se to bez problema obavljalo. Dobro, između ostalo. Treba raditi sadanu svaki dan, duhovne aktivnosti. Koje počinje ujutru sa mangarutikom ovdje, znači sa zajedničkim pevanjem mahamantre, molitvama Šila Prabhupada, Tulasi Devi i posebno mantranjem džapom Hare Krishna mahamantra. Znači to ako radimo savjesno, zavesno, savjesno, onda neće biti problema da sledimo četiri regulativna principa. Pored mantranja Hare Krishna mantre, također se preporučuje u ovom dobu da slušamo o Krishni, Krishna Katha. To je ovaj program, ujutru, lekcije, Šrimad Bhagavatam, i također trebamo čitati Šrila Prabhupadove knjige. Šrila Prabhupada, juče sam slušao jednu njegovu lekciju, kaže da on ne želi od svojih sledbenika i učenika i svojih sledbenika samo da dele njegovu. Više želi, naravno, želi da delimo njegove knjige, ali kaže još više želi da beremo njegove knjige, da čitamo redovno njegove knjige. Čak je rekao u toj lekciji, 2-3 sata dnevno, 2-3 uri. Znači vidimo Šrila Prabhupada je pisao njegove knjige zato da bi mi mogli da ih beremo redovno. Ako ne beremo redovno Šrila Prabhupadove knjige, nećemo moći slediti također četiri regulativna principa. Onda počet ćemo da izmišljamo neke nove procese, kao što je danas moderno. Da li treba slediti taj četiri regulativni princip, šta se misli po to, nezakoniti seks, onda se radne špekulacije javljaju. Pričali smo o tome kad sam bio prošli put, je Jura prijavljala kad je bio, pričali smo na dve lekcije o tome. Jako je opasno to. Zbog raznih slabosti koje imamo i zbog prljaštine u srcu, pokušavamo da menjamo filozofiju svesnosti Krišne. Međutim, šastrama
I naša čarija Šila Prabhupada jasno su nam rekli šta to znači četiri regulativna principa. Šta to znači nezakoniti seks, šta to znači intoksikacija. Intoksikacija je također ne piti kafu ili čaj koji opija. U Indiji tamo i u Engleskoj umjesto kafe piju neki čaj koji ima tein i koji onda opija mozak. Veštački, umetno. Sve je zapravo ova principi, zašto ih mi sledimo? U Bhagavad Gita je rečeno, to su principi slobode. Oni nas oslobađaju zapravo. Vode nas u jedno naravno življenje, u jedan prirodan život. Sve ono je zapravo jako umetno. I ta intoksikacija jako veštačka, umetna. I jedenje mesa jako umetno. I nezakoniti seks je jako umetno. To nije naravno uopšte. Naravno je samo potomstvo da se začne otrok. Sve drugo je umetno. Nije naravno. Nije to naravni ljudski život. Ne? Ljudsko življenje je namenjeno duhovnemu življenju. Ne da živimo kao živali, jedemo, branimo se, razmnožavamo i spavamo. Ne? I Šila Prabhupad jako često je na svojim lekcijama dao lekcije iz petog pevanja, petog poglavlja, to je učenja gospoda Rišaba Debe, koji je također pričao o ovim strogostima koje trebamo raditi. Naravno, znači današnja tema su nam askeze i strogosti, ali u svesnosti Krišne. Ne? Rećemo nešto kasnije da postoje također strogosti i askeze koji nisu svesni. I to onda ta askeza isto jako opasna, znači možemo uništiti tu bhakti lata, biđu, ako previše radimo strogosti, nepotrebne strogosti, i onda nam srce nam se stvrdne i bhakti lata biđa nam se suši, vene. Da čujemo šta gospod Rišabadev kaže u čuvenom tom prvom stihu petog poglavlja, kad je podučavao svoje sinove, Šila Prabhupada je na ovaj vers jako puno lekcije dalo. Gospod Rišabadeva reče svojim sinovima, dragi moji dečaci, od svih živih bića koje su prihvatila materijalna tela u ovom svetu, ono kojem je dodanjen ovaj ljudski oblik ne treba da danju i noću teško radi samo za čutno uživanje, dostupno psima i svinjama koje jedu izmet. Čovjek treba vršiti strogosti, znači askezu i pokore, da bi dostigao božanski nivo predanog služenja. Takvom delatnošću srce postaje pročišćeno i kada neko dostigne ovaj nivo, dostiže večan i blažen život transcendentalan prema materijalnoj sreći. Znači ovdje je jako bitno nešto smo čuli u stihu malo pre. Srce nam se pročisti ko radimo askezu o zavesti Krišne. Sadana je isto askeza. Šila Prabhupada je juče lepo rekao, isto brati knjige nekoliko sati, to je askeza. Ne može, nije to tek tako. Poslušati o Krišni konstantno, to je askeza. Mantrati Hare Krishna Mahamantru, to je askeza. To je isto jedna vrsta askeze. Ići u Sankitan, to je askeza, još kakva. Na minus jedan, minus dva, na nula, ti ideš, zaustavljaš ljude, ne? Oni te neki gledaju, jesi ti normalan, šta radiš, odakle si se ti pojavio, stvorio sad odjednom, šta ti to radiš, imaš neke religijske knjige, ne? To je askeza. Međutim, to je neophodna askeza da bi pročistili srce, čuli smo. Ako ne pročistimo srce, nećemo biti bolji od živali. Jako bitna poenta. Vi Krišna Maharadž koji će sada doći uskoro, često kaže na lekcijama da bhakte trebaju da se pitaju svakog dana zakaj jas to delam? Zakaj sam prišao na Mangalarti? Zakaj sam uzeo džapo i mantra Hare Krishna Mama? Zakaj berem knjige Šila Prabhupada? Zakaj? Trebamo da znamo zašto to radimo. Ne? Da bi pročistili svoje srce, da bi došli do Krišne. Tokom ovog života. Ne?
imamo divnu priliku da tokom ovog života, ako vrlo ozbiljno primenjujemo ovaj proces, svesni Krišne i radimo ove strogosti, o zavesti Krišne, doći ćemo do Krišne. Evo čućemo Šila Prabhupada šta nešto kaže u ovoj vezi ovog stiha. U ovom stihu gospod Rišabhadeva govori svojim sinama o važnosti ljudskog života. Reč Deha Bak se odnosi na svakoga ko prihvati materijalno telo. Ali živo biće kojem je dodeljen ljudski oblik mora delovati različito od živali. Živali kao što su psi i svinje čutno uživaju jedući šta? Izmet. Celog dana izložena teškoj patnji, ljudska bića uveče pokušavaju uživati u jelu, piću, polnim odnosima i spavanju. U isto vreme moraju se dobro braniti. Međutim, to nije ljudska civilizacija. Ljudski život znači dobrovoljno prihvatanje patnje zbog napretka u duhovnom životu. Naravno, patnja postoji kod živali i kod biljaka, koja pate zbog svojih ranijih greha. Međutim, ljudsko biće treba dobrovoljno da prihvati patnju u obliku strogosti ili askeze i pokora da bi dostiglo božanski život. Tada može uživati u večnoj sreći. Napokon, svako živo biće pokušava da uživa u sreći, ali sve dok je zarobljeno u materijalnom telu mora ispaštati različite vrste beda. U ljudskom obliku postoje viši razum. Da bismo dostigli večnu sreću i otišli nazad Bogu Krišni, moramo delovati prema uzvišenom savetu. Kao što vidimo, askezama se podvrgavaju isto i materialisti. Znači, oni recimo koji žele jako da budu uspešni u materijalnom životu, također rade askeze. Evo recimo, Tamar ko se bavi športom, košarkari, nogometaši, takve askeze tek oni rade. Da bi uspeli u tome što rade, tako? Košarkaški tim ili nogometni klub ko se pripravljaju za sezonu, šta prvo rade? Imaju kondicione pripreme. A te kondicione pripreme su pune askeze. Tapasi. Idu negde neku planinu, mesec dana i težak režim askeze rade. Da bi uspeli. Međutim, ta askeza je u guni strasti. Neće im doneti duhovno prosvetljenje. To ne razlika. I šta onda ti, recimo, nogometaši, košarkari, teniseri, smučari, ko se naprave dobro tu askezu i uspeju onda, zašto mi zapravo to rade, da generaliziramo, za kaj vam to rade? Da bi postali slavni, da bi veliko denarija zaslužili, i šta posle toga, kad to dođe do toga, do te slave, šiši panča tata, šiši goni taj ki, kaj se zgodi posle ko oni dođu do te slave i do velika generalija? Povuku se i šta rade? Čutno uživaju posle toga. U ovom što smo čuli, jelu, piću, onim odnosim i tako. Ima jedan košarkar, Michael Jordan, kažu za njega je najveći košarkar svih vremena, on je toliko bogat bio i on je radio skeze, on je bio tako atletski, košarkar, znači je mogao je da zakuca na 3-4 metara, 5 metara skoči i zakuca, znači nevratan je bio asketa, atleta. I on kad je postao jako slavan, kad je postao jako bogat, kad se povukao iz tog aktivnog sportskog života, šta je posle radio? Igrao je golf, zamislite. Kaže da mu to pričinjava najveće zadovoljstvo da igra gol. Na onu malu lopticu u neko lupnu tamo. Kako se kaže ono, udari. Jednom je Šila Prabhupada video u New Jersey tako te penzionere kako igraju golf i jokao je, plakao je. Rekao je kako ovi ljudi gube vreme, dragoceno, igraju golf. Koje je zadovoljstvo u tom golfu? Strašno. Znači, ta askeza koju rade materialisti, isto rano ustaju, rano ležu. Međutim, to je sve uzalud kod njih. Oni za time neće pročistiti svoje srce. Čak šta više, njihovo srce može da postane još tvrđe.
Zato smo rekli isto i mi, ne trebamo raditi nepotrebne strogosti. Znači, vrlo je opasno ako se previše rade strogosti i uspevamo u tome, onda šta dođe do toga, do čega dođe? Ponos se javi, ponos. Ponos. Isto u sankirtanu moramo paziti da imamo dobar balans, jer sad je maraton, puširamo neke brojke, trebamo da ispunimo, da uhvatimo nosoroga, 12.000 knjig, što se kaže. Međutim, sankirtan treba se nastaviti posle maratona. Ne da se ispucamo sad u maratonu i posle toga ne radimo više deljenje knjige. Ne, deljenje knjiga da se nastavi kasnije. Zato treba naći balans da se maraton nastavi posle maratona. Znači, maraton duhovnog življenja do kraja življenja, trčimo maraton. Trebamo imati zdrav balans. Ne trebamo raditi previše strogosti, onoliko koliko je potrebno da bi pročistili srce, a potrebno je da radimo strogosti. Neko možda kaže, a ja neću raditi strogosti zato što će mi to stvrnuti srce. Ne. Ne, pročistit će ti srce ako radiš te strogosti koje nam je Šila Prabhupad rekao da radimo. Da dođemo na Mangarotik, da mantramo Hare Krishna mantru, da peremo knjige Šila Prabhupada, da slušamo Krišni, da propovedamo. To su strogosti, ali neophodne strogosti. Neophodne strogosti da bi pročistili srce. Jer kao što znamo, mi imamo četiri smernice ISKCON kao pokret svesnosti Krišne da bi se jako lepo razvijao kako treba i preplavio ceo svet. Četiri smernice su nam date. Šta su sve četiri smernice? Books are the basis. Knjige su osnova. Preaching is the essence. Propovedanje je suština. Purity is the force. Čistoća je snaga. And utility is the principle. Korisnost je princip. Znači, knjige Šila Prabhupada su nam osnova, baza. Ako ne beremo redovno Šila Prabhupada knjige, ne slušamo lekcije, kako ćemo moći da propovedamo? Šta ćemo mi propovedati ljudima? To će biti neki sentiment. Čistoća je snaga. Kako dolazi čistoća? Rekli smo od praktikovanja sadhana. Mantranja Hare Krishna, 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 Hare Hare. Hare Rama, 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 Hare Hare. Dolazi čistoća. Pažljivo mantramo Hare Krishna, Maha mantru. I pažljivo sledimo četiri regulativna principa. Čuli smo Šila Prabhupada je rekao, Maha mantra će biti delotvorna. Delovat će. Znači, onako, ako ne sledimo principe, Maha mantra neće delovati. Možemo mantrati, pevati Hare Krishna Maha mantru, hiljade života, nećemo dostići Krišnu, nećemo dostići duhovno savršenstvo, nećemo se pročistiti skroz. Svakako Hare Krishna Maha mantra je moćna sama po sebi, međutim, mora da je prate, kao što je ovde jasno rečeno, askeza. Znači, moramo raditi, pored mantranja, askezu. Znači, biti disciplinovani u duhovnom življenju. Disciplina je jako, jako bitna. Kao što smo rekli, materialisti moraju raditi disciplinu da bi dostigli uspeh. Slično i mi moramo raditi disciplinu da bi dostigli uspeh. Međutim, to su dva različita polja delovanja i različiti rezultati koje dobija. Materialista dobija neku bezvrednu slavu, bezvredno gomilu denarija, a mi dobijamo pravo bogatstvo, Krišna premu, ljubav prema Krišni, čistu ljubav prema Krišni i večno blaženstvo. Čuli smo ovdje, večna sreća naša, večna sreća. Jel ove strogosti koje mi radimo, ustati na Mangarati, mantrati kada Krišna mantra, to su strogosti guni vrnine. Rečeno je kad u guni vrline malo na početku bude malo teško, ali posle nektar dolazi. Bakte koji dugo već to rade, njima je nektar da ustanu ujutru, dođu na Mangarotik. I da mantraju Hare Krishna mantru, i da idu sankirtan, i da beraju knjige Šila. To im je nektar. To im nije više čak ni pokora neka strogost. To je nektar.
Međutim, neophodno je na početku pogurati se malo, biti disciplinovan, ozbiljan jako, jer nektar će doći. S druge strane, kad se rade strogosti duni strasti, to je si kad se sreća guni strasti, to je bolje rečeno, sreća guni strasti na početku je kao neki nektar, posle patnja ide stalno, patnja. Znači, guna vrline zahteva neku strogost na početku, askezu, ali posle toga dolazi večno blaženstvo, ananda, zadovoljstvo koje raste, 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 raste. Evo ovoj knjizi Popolna prašanja, popolne govori, imamo o tome isto. Šiva pravo jasno kaže tadašnjem Bobu, sadašnjem Prama Tirti Prabhu, da je potrebno da osoba u ljudskom telu vrši askezu, jer će to pročistiti i onda će doživjeti večnu sreću koja raste, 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 znači koja nikada ne prestaje. Materijalna sreća će jednog dana nestati. I ta sreća je jako, jako beznačajna u poređenju sa duhovnom srećom. Kad mantramo Hare Krishna mantra, kada idemo u sankitan sa duhovnom snagom, znači dobru sadanu kad radimo, idemo u sankitan, takvu duhovnu sreću doživimo posle toga, tako? Krishna nam šalje fine duše i mi doživimo jako duhovnu sreću. Kao juče jednog momka tamo, Džagat Prasu Prabhu i moja majka, smo bili tamo kod BTC-a, radili sankitan. I Krishna je slao jako fine duše. Bio je neki momak 18-19 letina. I uzeo je Beyond Birth and Death, uzeo je dve Beyond Birth and Death, nekome će podeliti, nekom slušalcu. I vratio se posle 5 minuta do mene i rekao, jesi ti s time uparjaš? Kažem, ja se uparjam. Zlo dobar na slove, kaže ono. Ja se, kaže, ne bojim smrti, kaže on meni. Kažem, to je super što se ne bojiš smrti, ali trebaš da se pripremaš za ono što te čeka posle smrti. Okej, ne bojimo se smrti, to smrt, to je jedan trenutak koji se desi onako šokantan za nekoga koji ne pričekuje. Neko ko se sprema nije šokantan. Ali šta će biti posle toga s tobom? Kaj se bo dogajalo s nama posle toga? Zato pažljivo beri ovu knjigu i dođi i kaže, gde živiš? Kaže, kod Tivolija. Odlično, kaže, pa tamo ti je Hare Krishna centar kod Tivolija. Žibrtovo dođi, 27. I više informacije ćeš dobiti sve šta i kako. Šta, kako da se pripremiš za ono posle smrti. I mi toliko malo života kad radimo ove strogosti u zavesti Krišne, znači, jako važno naglasiti strogosti, moramo raditi askezu o zavesti Krišne. Sama askeza po sebi nema neku vrednost duhovnu. Nema. Bhakti se neće probuditi. Ali ako radimo askezu o zavesti Krišne, a neophodno je da radimo askezu o zavesti Krišne, ne bomo prišli do zavesti Krišne, čuli smo, ako ne radimo askezu o zavesti Krišne, onda nas čaka Krišna prema. Ljubav prema Krišni, čista ljubav. Bhakti lata će da raste, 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 raste visoko, sve do Goloka Vrindavana. Ako budemo radili purity is the force, preaching is the essence, book are the basis. I korisnost je princip, znači balans da imamo zdrav, da možemo ovaj maraton otrčati do kraja života i vratiti se Krišni nakon, to je tokom ovog života. Reš! Staćemo ovde, ima prašanje neko kratko komentar. Nešto da podeli sankitana, neko situaciju. Ali je naš junak iz Maribora. To jest ti si iz Celja, sad si u Mariboru, tako? Tamo si na bojnom polju. Krišna, hvala za predajem. Moje vprašanje je, kako bi ste potem na pravilni način delal to askezo, ker vemo tudi, da sadana, pa tudi te stvari, ki jih delamo v zavesti Krišne, v bistvu nimajo velikega učinka, če pač to delamo iz svojih
iz svojega, tako, pač na ego, ne, da delamo, da matramo več, naprimer, da bomo mi boljši spadili, da se počutimo, kot da lahko mi nekaj naredimo s tem, da matramo Hare Krishna, kot da sem jaz, delovalec. Iz tega principa, kako pomembno je pač spet, da to delamo, kaj so, ko pravi, jaz ja presadam, Bhagavad presadam, da v bistvu sem duhovni učitelj nam lahko pomaga, da tudi naša presadana je pravilna, da na kak način potem pravilno izvajati askezo. Znači, tvoje vprašanje je, na kak način pravilno izvajati askezo in zavesti Krišne. Ja, s kakim razpoloženjem. S kakim razpoloženjem. Ja, ti si je povedal že s kakim razpoloženjem, s ponižnim razpoloženjem, poniznim. Trebamo biti svesni da smo dobili milost, znači ova prilika, ova priložnost koja nam je data, to je neviđena milost Krišna Čitanja Nityananda Šila Prabhupada. Znači takvu milost, imamo ogromnu milost i trebamo biti ponizni i zahvalni u tome. Zato tu je Šila Prabhupada, tu su Panča Tatva, kad ih vidimo, znači trebamo to raspoloženje zahvalnosti imati, poniznosti, neizmerne zahvalnosti. Mi ne možemo dovoljno biti zahvalni Šila Prabhupada, kaj je on naredio za nas, šta je on napravio za nas. Znači, to je nešto neverovatno što je Šila Prabhupada napravio za nas. E? I kako ćemo se mi odužiti Šila Prabhupada? Ok, sad, znači, nećemo samo s tim našim sentimentom hvala ti Šila Prabhupada, hvala ti Šila Prabhupada. Nego nešto ćemo uraditi za Šila Prabhupada, je tako? Zato mi nismo vršioci delatnosti, ali trebamo se ipak pogurati da uradimo nešto. Ne samo da, kao ja nisam vršio dužnosti, ja ću samo da se zahvaljujem, hvala ti što pravo, bit ću kao ponizan i trebamo da radimo nešto, znači, da beremo knjige. Šila Prabhupada jako zadovoljan kad zaronimo u njegove knjige. Jako je zadovoljan, osjetimo to. To je zahvalnost. Šila Prabhupada i Krišna Čajtanja sve su nam dali kao na tacni, kao što se kaže tamo u Srbiji. Kao na tacni, kao na tanjiru, kao na krožniku. Sve ti je dato. Sve ti je dato. Ti je, tvoje na tebi je samo da uzameš to. I da daješ usta taj prasadan, najukusniji. To je sveto ime, knjige Šila Prabhupada, Sankirtan, ili pomagati Sankirtan. Ne mogu svi da idu na ulice da rade knjige, ali oni koji ne idu mogu, treba da pomažu to. Isti će rezultat dobiti. Šila Prabhupada će biti jako zadovoljan sa baktama koji su u pozadini i pomagaju Sankirtan i ti bakte će se pročistiti i dostići Krišna premu. Sve ovo što radimo, radimo zato da bi Krišna premu dostigli. Ne zanima nas ništa drugo. Ni slava, ni ništa drugo. To je bez veze. Kakva slava? Šta je to? To ništa. Krišna je slavan, Šila Prabhupada je slavan. Mi smo njihovi sluge. E? I dobili smo njihovu milost, ogromnu milost. Ogromnu milost. Pre svega Hare Krishna Maha Mantra koja nam je data i Šila Prabhupada ove knjige, pročistili su nas da uopšte možemo da dođemo na Mangaroti i da radimo duhovne aktivnosti. Jer ovdje je ova Kali Yuga je tako moćna, tako je moćna, Maja je tako moćna Kali Yugi, da melje ljude, melje. Isto članovi iskona pokreta moraju biti jako ozbiljni da primenjuju ovaj proces koji nam je dat. Ako ga ne primenjuju, Maja će ih progutati, koji žive van templa. Rekli smo prošli put, da imaju strategiju da što više se uključe u ove templovske aktivnosti. Da dođu tu na programe, da urade nešto za Krišnu, da slede vajšnavsku etikeciju ponašanja. Šta znači templovske aktivnosti? Sadana, vajšnavska etikecija ponašanja. To je jako bitno. To je ta askeza koju trebamo da radimo. Ne da se ponašamo kako nama padne na pamet, kako želimo. Spontano, improvizacijski, spekulacijski, kako mi hoćemo. Sledimo vajšnavsku etikeciju. Neću sada da pričam, nemamo vremena. Šta znači to se? Znamo šta znači vajšnavska etikecija. E? Tome je Šila Prabhupada priča. Juče na lekciji isto i Vikrišna Mara, slušao sam baš malo ovaj stih. Vikrišna Mara što kaže.
bonton ponašanja su, poštovati starije, moški, ženski, da se isto poštuju, ne iskorišćavaju jedni drugi. Znači, etikecija ponašanja je jako bitna, jako važna. Jer Maja danas toliko je moćna da svi jedni drugi iskorištaju samo, manipulišu jedni drugim, tako smo pričali prošlo. Ne? Svako je u svom želi čutno uživanje za sebe. Želi. Ne, mi trebamo imati stav služenja. To je vajšnjavski etikeci, stav služenja. Ne? I onda nam je rečeno, znači, matađi se druže sa matađima, prabusi sa prabusima i to trebamo da sledimo strogo. To je instrukcija Šila Prabhupada. To je instrukcija šastra. To što je Šila Prabhupada dao ustupak da u Indiji nekad matađi čak nisu živjeli u templu, živjeli su posebno, znači ono, kod kuće su bili. Što je ustupak napravljen, to ne znači da prabusi i matađi si mogu da se druže, neogranično kažu mi smo napredni, mi možemo da budemo jarani i da se družimo kako god hoćemo. Ne! Matađi treba da se duboko povežu među sobom, prabusi među sobom i onda grihasta, onda prabu i matađi u grihasti i danonoćno će biti zajedno. U tom svojoj kućici. I to je to, to ako sledimo, to isto askeza, to će nas dovesti do večne sreće. I onda ćemo lepo mantrati, onda i bit ćemo normalni, ponizni i sve, i sve, i sve, i sve. I radit ćemo nešto. Znači, dokaz je gledao kako pravilno izvajati. U ponižnem stanju, ali imeti također u sebi to raspoloženje da nekaj naredim za Šila Prabhupada, za Pančatatva, da sledim njihove nasvete i njihova instrukcije. Da sledim. Ne za to da bi me poštovali bhakti, ne za to kad mi to pročistilo, jer bom napredovao duhovno, jer bom dostegao Krišno i doći ću do duhovnega telesa i večno služiti Krišno. Ne? Globoke odnose među bhaktama isto da spajam. Znači prijateljstvo, matađi među sobom, prabusi među sobom, u grihasta životu, muž i žena među sobom, duboko da uđu zajedno. Ali ja sad pričam, pošto ovdje nema trenutno puno grihasta ispred mene. Ako se dobro istrenirate za vesno Krišne, Krišna će vam onda dati kasnije, ko dođe do toga grihasta, ašvan. Ne griha medija ašvan, nego grihasta ašvan. To je isto jako bitno za kasnije. Ali sad u ovom brahmačar životu treba se dobro istrenirati i slediti uputstva Šila Prabhupada. Znači, biti disciplinovan i živjeti u askezi, v zavesti Krišne. To je jako važno. Askeza, strogosti i svesnosti Krišne. Same strogosti i askeza sama po sebi nemaju vrednost. Ali imaju vrednost kad se povežu sa zavešću Krišne. Smo razumeli pojedno? Jasno se? I taj daje pravu. Danas ćemo morati da skratimo, da ne odužimo ko prošli. Ajde, Krišna, hvala. Ako mogu dati jedan dodatak. Samo reci. Sve što radimo, ja vidim, tu živim neko vrijeme, i bhakte rade razne aktivnosti, a međutim nisu povezane sa autoritetima. Koga su pitali za to što oni ustaju tako, što rade ovo, što rade ono i tako dalje. I poniznost je temelj bhakti yoge, to bez znao, bez toga ne bi ni bili tu uopšte, makar milimetar poniznosti. Znači, međutim, mora biti vodstvo. Šikše, dikše, mentori, lideri. I onda, to što si ti pričao, sve. Bez nekog vodstva, jako teško, da onda idemo samovoljno. Jeste. Zato je Šila Prabhupada ustanovio tu strukturu, znači jednostavno od hrama. Postoji predsjednik hrama i tako dalje. Međutim, mi malo kuburimo sa starijim bhaktama ovdje, kao što nema puno starijih bhakta. Tako da, a ima puno mladih bhakta. Šta sad, to je situacija, nema puno starijih bhakta, ima mladih bhakta puno.
mali mahte se trebaju lepo razvijati i zato je tu Šila Pravopad, opet kažem, treba pažljivo slušati Šila Pravopada i onda će i mladi bakta, ako pažljivo sluša Šila Pravopada i to nešto malo stari bakta koji ima, mladi bakta će moći onda da se posavetuje nekad sa starim baktama i tako dalje. A također treba da preuzme odgovornost za svoj duhovni život. Na kraju ovdje svako ko dođe u svesnost Krišne je punoletan. Nisam vidio da je neko došao sa 15-16 godina ovdje da živi u templu, znači barem 18 godina, tako je nekad barem bilo, 18 godina si morao da napuniš 19 da bi živio u hramu. Tako da svako je odgovoran za svoj duhovni život. Nije autoriteti, ne mogu baš brinuti sad o svakom bakti, nije lako biti autoritet u templu. I taj autoritet je živ čovjek, ima svojih ograničenja, kapacitet nije ogroman. Zato svaki bakta treba da se brine za svoje duhovno življenje na prvom mjestu. Vrlo odgovorni, da li je mladi, da li je stari bakta. Mene Lali Dulinda prvo uvijek jako inspiriše, kaže ja brinem da primjer pokazujem sopstvenim duhovnim življenjem. Znači mi stariji koji smo, uslovno rečeno stariji, trebamo da radimo isto tome da primjer damo u smislu da odgovorno duhovno živimo. I mladi bakta će biti inspirirani time, a mi ćemo biti inspirisani sa mladim baktama koji isto su odgovorni. I to ide uzajemno. Inspirišemo jedni druge uzajemno. Ali jako je važno proći kroz taj trening. Ne? Danas, kaže, malo nedostaje starijih bakta. Trebamo se moliti ujutru Pančatatvi da Pančatatva pripelja ne samo nove Sankhita bakte, nego i stare Sankhita bakte. Ima ih ovdje u Sloveniji dosta tih starih Sankhita bakta, da ih pripeljao sam na zavaju tempel ili da tu dođe blizu templa i da se aktiviraju. To je jako neophodno. Neophodni su nam stari bakte isto. Više stari bakte. I onda će mladi bakta moći lepo, znači ono, jer nije baš normalno, sad ne bih pričao, nije normalno da Mataji Šikša bude Prabhu. Mataji treba bude Matajima, Prabhu si Prabhu si. Nije to normalno, znači to nije, nije toliko, niko nije na Paramahamsa nivou Uttamadhikari da može tek tako da takve odgovornosti uzme, ne. Mi treba težimo da budemo to madjama nivou, na madjama se ne mešaju babi žabe. Znači šikša, mentori, prabusi, muškarci, muški bakte, muškim baktama, ženski baktine, ženskim baktinama. To mora strogo da bude tako, inače će biti haos. Što kažu neki duhovnici, everything will be spoiled. Znamo što znači da je spoiled, uništit će se sve. Neće duhovno onda biti napretka. To su neke jake, jasne instrukcije koje trebamo slijediti i šastra, i gurova, i sadhana. Pored sadhane, ta vajšnavska etiketa je jako bitna. Evo jedan guru sad će napisati uskoro knjigu o tome, treba to da čitamo, jako pažljivo, o vajšnavskoj etiketi. Hare Krishna, Šila Prabhupada ki!